Mi ćemo, dakle, do polovine sledeće godine, do maja, imati novi sistem fiskalizacije. Do kraja sledeće godine, u potpunosti, svi obveznici PDV-a bit će u sistemu e-faktura. Dakle, to će omogućiti ne samo bolju kontrolu, nego i povraćaj PDV-a bit će u istom danu. A sada trenutno traje 20-30 dana i to je najveći zahtev privrede, ako sećate, dakle, da se ubrza taj proces. Ovo je sistemski način da se to ubrza. Od 2023. godine hoćemo da uđemo i u sistem takozvanih elektronskih otpremnica, dakle, da povežemo i carinu. I onda pogledajte, uprkos krizi, uprkos pandemiji koronavirusa, koliko se ozbiljno bavimo našim fiskalnim sistemom, što je pak najvažniji činilac stabilnosti naših javnih finansija. Uvođenje novog sistema fiskalizacije, uvođenje e-faktura, e-otpremnica takođe, dakle, koordinacija rada carinskih službi, poreske uprave, maloprodaje kroz sistem fiskalizacije, nam daje mogućnost da se sistemski, efikasno, na pravi način izborimo sa sivom ekonomijom. Dakle, teško će neko moći sada da izbegne i da ne prođe ni kroz carinu, ni kroz promet preko faktura, ni kroz maloprodaju. Dakle, lakše ćemo da kažem, napravimo razliku između onih koji rade u skladu sa zakonom i onih koji više neće biti u sivoj zoni, nego će biti u crnoj zoni. I to je za nas ključan projekat, dakle, bar za Ministarstvo finansija, kada je stabilnost naših javnih finansija u pitanju, uvođenje reda i, naravno, bolja kontrola poreskih prihoda.